Poštovani gledatelji, dobar dan, dobrodošli, Evrenet. Bogo mi. Dobar dan vam želim, hvala svima što ste nas danas došli. Idemo da krenemo od... Čede, izvoli. Zakon o više na tužac. A vi? Bane. Zakon o više javnog tužaca. I znaš šta? A oblast u podršku bankrota. Mehanizam. A ja vidim o zgradi tako da malo jednom vidim. Zakon o više javnog tužaca. Zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Srpske. Milana. Pa zakon o više javnog tužaca. Oni su zvali da sam odavno opušten. Milana, opet ponovo. Zakon o više javnog tužaca, LK, da se... Hvala mnogo. Milana ponovo. E pa zakon o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Srpske. A ja ću vam ispričam priču sada. E pa... Zakon o više javnog tužaca. Ponovo grupe Zane, izvinjam se, ponovo grupe Zane, izvolite. Zakon o više javnog tužaca. Hvala mehanizam, zakon o više javnog tužaca, one su vedete, neću. Zana, evo kući prvi. I zahvaljam na... Zahvaljam se. Poštovani narodni poslanici, u skladu s članom 97. Poslovnika Narodne skupštine, sada određujem pauzu do 15. U skladu s članom 97. Poslovnika Narodne skupštine, sada određujem pauzu do 15:10. I molim šefa poslaničke grupe da pozove narodne poslanike da prisustvuju posebnoj sednici Narodne skupštine, na kojoj će se obratiti predsednik Republike Italije, gospodin Đorđe Mattarella, prisustvuje što i sa radom sednice trećem vanrednom zasedanju nastavljamo odmah po završetku poslovne sednice. Zahvaljujem.